Dragi prijatelji, večeras ćemo u čudnim pričama obraditi jedan događaj koji se desio krajem decembra i početkom januara meseca 2019. godine. A kako je zapravo sve počelo? 27. decembra 2018. godine policija SUP-a Požarevac, pored stadiona u Požarevcu, pronalazi jedan beli kombi sa registarskim oznakama Prokuplje. I ono što je policiju jako zbunilo, kombi nije bio zaključan, u bravi je i dalje bio ključ i odmah pored kombija, u blizini zadnjeg točka, bila su dokumenta vozača. Zapravo, bila je saobraćajna dozvola, bila je lična karta, vozačka dozvola i pasoš, koji je glasio na ime Milana Filipovića iz Kuršumlije. A ko je u stvari bio Milan Filipović iz Kuršumlije? On je rođen 1956. godine u Kuršumliji. Tamo je završio osnovnu i srednju školu, oženio se i imao je i sina. U tom trenutku, kada se pronalazi njegov kombi, Milanov sin je upravo dan pre toga napunio 19 godina. Postavlja se pitanje šta se to desilo s ovim vozačem i kako je moguće da je izgubio sva svoja lična dokumenta. Policija je odmah dokumenta stavila na obradu kroz CQ, proverili su kroz bazu podataka o kome je licu reč i ustanovili su da se radi o Milanu Filipoviću i da je on preduzetnik iz Kuršumlije koji je imao registrovanu firmu za autoprevoz koji je održavao na relaciji Kuršumlija-Švajcarska. U Švajcarskoj je ovaj ugledni gospodin imao i diskoteku. Ta diskoteka je bila poznata po tome zato što se uglavnom okupljala naša dijaspora koja živi tamo, odnosno naši gastarbajteri, i on je često znao da angažuje devojke i muziku odavde iz Srbije. Međutim, dok je policija radila svu tu proveru, ono što je njima odmah zaparalo oči, što su primetili, da se zapravo ovaj gospodin traži. Faktički, njegova porodica iz Kuršumlije prijavila je nestanak Milana Filipovića, da je on od 22. decembra, kada je krenuo na put za Švajcarsku, nedostupan. Zapravo, ovaj čovek se tražio kao nestalo lice. I sada, policajci kada su pronašli njegov kombi i njegova izgubljena lična dokumenta, oni su u jednom trenutku pomislili da se Milanu Filipoviću nešto strašno desilo. I sada su počeli da se raspituju o njemu, kakvim se on to poslovima bavio. Međutim, sve ono što su saznali od nekih informacija koje su dolazile sa terena, to je da je on u neku ruku bio navodno ugledni ugostitelj u Švajcarskoj i da se nije bavio sumnjivim poslovima. To što je radio i kao autoprevoznik, to mu je faktički bila dopunska delatnost i na taj način je imao više vremena da provodi svoje slobodno vreme u gradu koji je najviše voleo, a to je zapravo bila Kuršumlija. Tamo su mu bili supruga i sin. On je važio za domaćina, svi su ga poštovali i cenili. Najverovatnije da je on dosta imao poznanika i prijatelja, samim tim što je držao, kao što sam rekao, diskoteku u banji Iverton u Švajcarskoj. S obzirom da je držao tu diskoteku, on je morao stalno da nabavlja nove radnike i radnice koje su tu radile. I to je uglavnom radio preko svojih prijatelja, odnosno preko društvenih mreža. I on je dovodio ljude iz Srbije, to je radio onako smišljeno, zato što ljudi koji su radili odavde iz Srbije bili su jeftinije plaćeni i mogli su da rade na crno, boravili su najviše 3 meseca i posle toga
on je morao opet da nabavlja nove radnike i non stop je bio na relaciji Švajcarska-Kuršumlija, zapravo Srbija. Tu su dolazile razne pevačice koje su pevale u toj njegovoj diskoteci, to je bila neka turbo folk varijanta priče. Voleo je taj svoj posao koji je radio, voleo je društvo, voleo je nekada sa društvom da se opusti, da popije i koju čašicu više. Voleo je druženje, kontakte sa ljudima i voleo je naravno i žene. Sada tu se spominju i neke devojke koje su navodno bile zaljubljene samo u njega, koje govore kako je on najbolji dasa koga su one ikada srele, da je on jedna od njihovih najvećih ljubavi. Međutim, njegova porodica i rođaci kažu da se to najverovatnije radilo samo o nekim devojkama koje su povremeno radile kod njega i da on ništa nije ozbiljno imao sa tim osobama osim poslovnu saradnju. Tako da to što su one preko nekih društvenih mreža objavljivale kako je Milan zapravo njihov verenik i kako su zaljubljene u njega, to su samo reakcije zaljubljenih cura koje su kod njega povremeno radile. Jedna od njih je i rekla i sledeće, da je Milan, bez obzira što je imao porodicu u Srbiji, njoj obećao kako će je oženiti čim se bude vratio posle nove godine, misli se na novu 2019. godinu, kako mu je najveća želja da sa njom dobije ćerku. Ta osoba ima 37 godina u tom trenutku, mlada je i lepa, a on je imao u tom trenutku 52 godine. Pošto tu osobu niko nije znao, osim najverovatnije Milana i nekih njegovih poslovnih saradnika tamo u Švajcarskoj, pretpostavljam da se radi o nekoj njegovoj pevačici ili plesačici, ili možda konobarici. Ali od njegove porodice ovu devojku niko nije znao. I iz tog razloga ja joj sada i neću spominjati ime i prezime. Moguće da je sada to jedna iz plejade onih devojaka koje su bile zaljubljene u Milana, zato što je Milan imao jednu dobru mušku osobinu koja se sviđa ženama, i to pogotovo mlađim ženama, a to je zapravo posedovanje velikog i debelog novčanika. To je nešto što nijednoj curi ne može da promakne i da njoj ne zapadne u oko, i kada vidi nekog sa dobrim buđelarom, bez obzira i da ima neke nedostatke, to se sve zaboravi, on je glavni baja. Tako da i ova devojka, kada opisuje Milana, ona kaže: on je moj najlepši dečko na svetu, to je moja jedina prava, prva i velika ljubav. Devojke, kada vide čoveka sa podebelim novčanikom, pogotovo iz tog miljeja, kakva je Milanova diskoteka u Švici, devojke su sigurno volele taj njegov novčanik ili su maštale o njemu, jer za Boga, pa on je vlasnik diskoteke. Mnoge koje su tu radile, one su odlazile svojim kućama i radile su isti posao koje su radile pre dolaska u Švicu, najverovatnije kelnerisanje ili, ako je to malo viši nivo, pevanje po nekim kafanama. U tim mestima gdje bi one radile, one bi pričale kako su dobro prošle i nekad su svojim tim prijateljicama koje su radile sa njima zajedno i preporučivale da idu da rade kod Milana. Tako da je to bio jedan začarani krug koji se kotrljao i one su se stalno smenjivale. Milan je posle tog nekog napornog rada odlazio uvek kući, obično pred kraj godine kada su veliki praznici, gde bi proveo neko izvesno vreme, i kada bi sve to prošlo, on bi se vraćao nazad za Švajcarsku u Ivertonu da bi se pripremio za praznike koji tamo dolaze, a to su bili Božić i Nova godina. I on je znao da mora da bude tamo prisutan, ali je gledao da nabavi i
novi personal da bi ojačao priču za Novu godinu. Pošto je stalno preko interneta tražio te radnike, on je preko društvenih mreža upoznao jednu devojku koja se navodno zove Sanela. I počeo je s njom da razgovara preko Facebooka, da se dopisuje da li ona hoće da radi kod njega kao konobarica, i ona je prihvatila. I bio je dogovor da kada bude on krenuo za Švajcarsku, da on dođe kod nje, pošto ona ima, kako je rekla, pasoš, uredne putne isprave, da porazgovara u 4 oka, da se dogovore oko dnevnica, smeštaja, angažmana i svega ostalog, i ako se njoj to dopadne, da je vodi za Švajcarsku, gdje bi ona radila 3 meseca i posle toga bi se vratila za Srbiju. Ništa neuobičajeno za Milana. On je tako sklapao poslovna poznanstva i sklapao je te poslovne aranžmane. Kada je krenuo od kuće iz Kuršumlije i kada se pozdravio sa suprugom, sa decom, on je rekao da će najverovatnije svratiti i do Smedereva. I pred tog njegovog polaska, 21. decembra, on je u Kuršumliji sa porodicom slavio i rođendan njegovog sina. To je bio petak. Posle toga, u večernjim časovima, on se pozdravlja sa porodicom, sa decom i kreće na put za Švajcarsku svojim voljenim kombijem. Išao je od Kuršumlije sve do Ćuprije, dolazi do benzinske stanice, tu staje, uzima gorivo, tu su ga registrovale i kamere kada je platio gorivo i ono što je uzeo još neke stvari od slatkiša i neke grickalice, ulazi u svoj beli kombi i nastavlja put. Znači, zadnji put je registrovan na toj benzinskoj stanici. To je bilo u 4 sata ujutru 22. decembra 2018. godine. I od tada ga niko više nije video. Jednostavno čovek je nestao. Milan je bio takav profil čoveka da je stalno bio u kontaktu sa porodicom. Nema šanse da prođe jedan dan, a da se on ne čuje sa familijom. I sada već sledećeg dana, pošto ga porodica zove, ne mogu da stupe sa njim u kontakt, iste hvata panika i oni prvo odlaze do policijske stanice u Kuršumliji i prijavljuju nestanak Milana Filipovića. I policija odmah proverava granične prelaze i utvrdili su da isti nije napustio teritoriju Republike Srbije. Znači, nalazi se u državi. Odmah su obavestili sve policijske stanice, dali su opis njegovog kombija, njegove registarske oznake, prokupačkih tablica i policija je to stavila k znanju. Njegova sestričina Nataša, koja živi ovde u Beogradu, ona je među prvima počela preko Facebooka da daje objave i da ih šeruje, u smislu ako neko primeti kombi sa takvim opisom i ako primeti njenog ujaka, da odmah javi. Međutim, niko ništa nije javljao. Dani su prolazili i niko ne zna šta se desilo sa Milanom. I sada odjedared, pored stadiona, u Požarevcu, pronalazi se njegov kombi sa ličnom dokumentacijom i ključ od automobila u bravi. Odmah je policiji bilo jasno da se ovom čoveku nešto ružno desilo. Odmah su krenuli da provere sve urgentne centre i bolnice, međutim, odgovor je bio negativan. Naravno, to je odradila policija opšte nadležnosti, dok je kriminalistička policija počela da pretpostavlja da se ovom čoveku ipak desilo nešto mnogo ružnije nego što bi bilo povezano sa nekim zdravstvenim problemom. Oni su odmah imali predosećaj da se ovde radi o nekom razbojništvu i počeli su komunikaciju sa porodicom, odnosno urađena je provera da li je Milan možda imao neku veću količinu novca. Međutim, porodica je rekla da on nije imao
neku veću količinu novca kod sebe, osim ono što mu je bilo potrebno za put. A ako bi mu nešto i trebalo, kod sebe je imao one elektronske kartice i on bi sve plaćao njima, tako da mu novac faktički nije ni bio potreban do Švajcarske. Najvrednije kod sebe što je imao upravo je taj kombi. A s obzirom da je on pronađen, sada se pojavljuje misterija šta je sa Milanom i gde je nestao. 5 dana od njegovog nestanka, gde je zadnji put snimljen na benzinskoj stanici, 22. i do pronalaska kombija. Za 5 dana može svašta nešto da se desi čoveku. Iako većina građana misli da policija ništa ne radi oko novogodišnjih praznika, to ipak nije tačno. Evo, u ovom slučaju konkretno policija je radila itekako punom parom. I policija je sve to vreme, dok je radila i na terenu, ona je održavala normalno kontakt i sa Milanovom porodicom. Obavili su razgovor i sa sinom. Pitali su ga da li je možda Milan ostao ulogovan na svom kompjuteru. I kada je on potvrdio da jeste, zamolili su njegovog sina da proveri s kim se on to sve dopisivao preko društvenih mreža. I sin je proverio i rekao je da je zadnji kontakt toga dana njegov otac imao sa izvesnom Sanelom iz Smedereva, sa kojom se dogovarao da se nađu u vezi posla i odlaska za Švajcarsku. I u toj prepisci stajala je i adresa u ulici Nikole Tesle u Smederevu. To je znači sami ulaz u grad Smederevo kada se ide iz pravca Požarevca ka Smederevu, tu u blizini Železare Smederevo. I oni su saznali da tu kuću iznajmljuje jedan bračni par i da žive zajedno i da su pomalo neobični. A radi se zapravo o Rodoljubu Petroviću i o Saneli Petrović. Ko su zapravo ovi ljudi? Rodoljub Petrović je rođen 1975. godine u Smederevu i on je radio ponekad povremeno neke poslove kao mesar. Međutim, uglavnom je bio besposlen zato što je bio registrovan kao ovisnik o narkoticima. Zapravo bio je narkoman. Inače, Rodoljub Petrović je bio oženjen, ima iza sebe jedan propali brak i ima 2 dece. On je iz porodične kuće bio ljut na svoga oca, spakovao samo kofer i izašao je. Ostavio je svoju suprugu i decu u očevoj kući, a on je otišao da živi kao podstanar. Najverovatnije su ga roditelji zbog narkomanije i možda zbog švaleracije i izbacili iz kuće. A Sanela Petrović, koja je rodom iz Osipaonice, ona je isto iza sebe imala jedan propali brak. U tom braku ona faktički nije bila ni venčana, živela je sa jednim mladićem u vanbračnoj zajednici iz koje ima sina koji ima 7 godina. Ona je inače stara 25 godina, rođena je 1993. godine. Njen muž je, nažalost, preminuo zato što se predozirao od narkotika. Ona posle toga se vraća u roditeljsku kuću u Osipaonici. Pre 2 godine, znači 2016. godine, njoj je umro otac i ona je živela sa svojim sinom i sa mlađom sestrom i sa majkom. Onog trenutka kada je upoznala Rodoljuba, kada je saznala da je on slobodan, ona je počela da živi sa njim i u međuvremenu je i pevala po nekim kafanama u Smederevu. Sanela je od onog trenutka kada je počela da živi sa Rodoljubom osetila da je on faktički čovek njenog života. Ona je tačno znala da je on spreman da uradi mnogo šta za nju i imala je osjećaj da funkcionišu kao što su funkcionisali čuveni gangsterski par Bonnie i Clyde. Zašto je ona to tako osjećala? U stvari, to je funkcionisalo na jedan čudan način između njih dvoje. Ona bi
otišla da peva na tu neku njenu svirku, došao bi i Rodoljub, seo bi kao gost negde u nekom ćošku, delovao je onako prilično opasno, imao je tako neki izgled i bio je spreman u svakom momentu malte ne da se potuče sa bilo kim. I tu se Sanela sada osjećala onako bezbedno, znala je ona dobro da peva, bar za tu priču koja se vrti po kafanama. Obično je pevala one najnovije hitove koje pevaju mlade zvezde, ali je pevala i romske pesme. Bila je onako baš prava pevačica za tu vrstu kafane. I dobijala je ona i dobar bakšiš. Taj bakšiš se delio i ona je onaj svoj deo delila sa Rodoljubom. On bi bio presrećan zato što nije imao potrebe da radi neki drugi posao i imao je obezbeđen novac za narkotike. To je njemu pre svega bila najbitnija stvar na svetu. I sada, tako dok su oni pričali šta bi sve bilo najbolje da preduzmu, kako bi poboljšali svoj kućni budžet, Sanela se setila da je možda dobro da pokušaju jednu vrstu prevare. Zapravo o čemu se radilo? Ona je prvo svog muža pripremila i ispričala mu je priču kako jedan njen gazda koji joj je pružio angažman bio zapravo prema njoj grub. I ne samo prema njoj, nego prema svim devojkama. I po Sanelinoj priči, taj čovjek je držao jednu diskoteku u Švajcarskoj gde je ona nastupala, a po potrebi radila i ko konobarica. Međutim, kaže da je on bio nasilan ne samo prema njoj, nego prema svim devojkama i primoravao ih je da se bave i prostitucijom. I pošto ona više nije mogla da izdrži takav tempo života, jer je ona umetnica, a ne prostitutka, ona je pobegla od njega. I sada je smislila priču kako će da otvori lažni profil i da ponudi tom istom čoveku posao, da hoće da radi kod njega kao konobarica ili kao pevačica i predložila je da istom pošalje i adresu. Rekla je mužu da on ima uvek veliku količinu novca, da on za jedno veče samo zaradi po 10.000 franaka i da ako ga oni dovedu ovamo za Smederevo, mogu lako da ga opljačkaju. Rodoljubu se to dopalo i rekao je, ajde, uradi ti taj lažni profil, pošalji njemu predlog da hoćeš da radiš kod njega i da vidimo da li će on da zagrize. Sanela je postupila vrlo lukavo. Stavila je tuđu fotografiju na profil i napisala je sve što voli njen gazda kao neki preduslov za posao. Njemu se to strašno dopalo i on je njoj predložio poslovni aranžman. I ona je dala predlog, dobro, dođite vi ovamo za Smederevo da se dogovorimo konačno i volela bih, ako ste u mogućnosti, da ostavimo mojoj majci 1000 švajcarskih franaka da joj se nađe, a onda idemo zajedno za Švajcarsku. Kako je tačno tekla ta cela priča između nje i Milana, ja sada to do detalja sa sigurnošću i ne znam, ali očigledno se dopalo i Milanu. On je 22. negde oko 10 časova bio ispred kuće u Teslinoj ulici. Zapravo ispred kuće koju je bračni par Petrovića iznajmio. Parkirao je na naznačenu adresu i on izlazi iz svog voljenog kombija, ulazi u dvorište i pita da li na ovoj adresi živi gospođica Sanela. Čovek koji je čistio sneg, on ga je samo pogledao i pokazuje rukom i rekao je, ona živi ovde iza, prođite ovde i ona je tamo. Milan je ušao, napravio je 7-8 koraka i osjetio je strašan udarac u predelu glave. Pao je. Međutim, zbog jake njegove telesne konstrukcije, pošto je bio krupan čovek, ustao je nekako, bio je sav ošamućen i počeo je da trči odmah pravo,
a to pravo je bilo zapravo dublje u dvorištu. Znači, on je počeo da trči i dok je trčao, tu je dobio još nekoliko udaraca po leđima i po glavi. Iza kuće nesrećni Milan pada, Rodoljub skače preko njega, Milan pokušava da ga udari pesnicom, međutim sav je ošamućen od nekoliko udaraca. Osetio je samo da ga je Rodoljub uhvatio za kosu i za uvo i počeo je da mu udara glavu o beton. I Milan se više ničega nije sećao. Zapravo, Rodoljub ga je udarao toliko dugo, sve dok nije bio siguran da je Milan mrtav. I kada je Rodoljub bio siguran da je ubio Milana, hvata ga za noge i uvlači ga u kuću. Tamo je već Sanela pripremila tepih i u tom tepihu su pourolovali Milana kako bi ga izneli neprimećeno iz kuće, da ne vide komšije, i da ga ubace u onaj beli kombi kako bi ga odvezli tamo gde su planirali. Međutim, kad su počeli da ga rolaju, Rodoljub je rekao, jao, pa on je veći čovek i vide mu se noge. I onda je rekao, sada ću ja da sredim stvar, sada ću da ga ispanglujem. Stavili su dole na pod neki najlon i na tom najlonu je Rodoljub isekao udove nesrećnog Milana. On mu je bukvalno odsekao ruke i noge i ostao je trup. Onda je on trup stavio u onaj tepih, ponovo su ga urolali i u jednu veliku kesu za đubre stavili su noge i ruke. To su sve stavili u predsoblje, zaključali i 2 dana oni su se šetali i razmišljali kada je najpogodniji trenutak da iznesu spakovanog i iskasapljenog Milana da bi ga stavili u beli kombi. A sve to vreme taj beli kombi je bio parkiran ispred njihove kuće. 24. genijalni Rodoljub skuplja najzad hrabrost, iznose onaj tepih, stavljaju ga u Milanov kombi, zatim se Rodoljub vraća po onaj najlon džak, stavlja i njega u kombi, a onda mobilnim telefonom zove taksi. Taksi automobil dolazi i u isti seda Sanela i govori taksisti gde treba da vozi. Rodoljub u tom trenutku seda na vozačevo mesto Milanovog kombija i kreće za taksijem. Pustio je da taksi ide par stotina metara ispred njega, a Sanela je u stvari trebala da ide napred sa taksi vozilom i ako negde vidi policiju da nazove Rodoljuba i da mu kaže da se na putu nalazi policija. I šta se dešava? Oni odlaze do mesta koje je poznato u Smederevu kao Crveni kanal. Zato što tim kanalom teče otpadna voda iz železare. Tu je Sanela rekla taksisti da ona na tom mestu sada treba da sačeka jednog prijatelja i da je on slobodan. Platila je taksi i taksi je mislio u pitanju je neka švaleracija, naravno ništa neobično, bar ne za taksiste. On je otišao, a inače on je znao Sanelu kao pevačicu. I ništa mu to nije bilo neobično, sigurno je onako pomislio. Došla je na usamljeno mesto kako bi se provela sa nekim od svojih prijatelja. Kombi je sačekao kada se taksista udaljio i kada je otišao. Rodoljub je prišao vozilom do samog kanala i kada je Rodoljub onako smotan vukao onaj tepih kako bi ga izvukao i bacio u kanal, desilo se to da je telo ispalo iz tepiha. I onda je on bacio onaj tepih u stranu i telo je bacio u kanal, a tepih je povukao nekoliko metara od kombija i pošto je unutra bila neka flaša sa motornim uljem, on je uzeo ono motorno ulje, posipao je po onom tepihu i tepih je zapalio. To sada, koliko je to ulje moglo da gori, ja to nemam predstavu, ali
počela je neka vatra i oni su bili ubeđeni da će tepih izgoreti. Ušli su ponovo u vozilo, vozili nekih 500 metara, onda je Rodoljub stao, izašao, izvadio onaj džak u kome su se nalazile ruke i noge i bacio je i taj džak u kanal. I s obzirom da je bilo hladno i da je padao sneg, voda je bila u polusmrznutom agregatnom stanju. Oni su odmah videli kada je on propao, otišao je odmah na dno i već se skupljalo oko one rupe, ona gustina, kao malte ne da ništa nije ni bačeno. I Rodoljub je rekao, dobro, ovo će večeras da se zamrzne, to neće sigurno do proleća da se odmrzne. Ko zna gde ćemo mi dotad biti. I onda je Rodoljub došao do genijalnog plana da je najbolje da sada odvezu kombi u Požarevac i tamo da ga ostave na nekom mestu, pa neka Požarevljani razmišljaju šta će sa kombijem i na neki način da prebaci loptu na suprotni teren, da bi svi mislili da je Milan zapravo negde u Požarevcu. I računao je veliki broj Požarevljana radi u Švajcarskoj, policija će sigurno sumnjati da je on kod neke prijateljice u ovom gradu. Međutim, kada je parkirao vozilo kod stadiona, pravi veliku grešku. Prvo ostavlja otključani automobil, odnosno kombi. Ostavlja ključ u bravi. Ostavlja, i ne znam iz kog razloga, baca njegova lična dokumenta pored kombija, što je sve na neki način sumnjivo. I mene prosto čudi da je trebalo 2 dana posle toga da neko priđe i da pogleda zapravo o čemu se radi. Bilo kako bilo, 27. decembra kombi je pronađen. Verovatno su oni hteli da isceniraju neku vrstu otmice, u smislu neko od njegovih partnera ga je tipovao, on je otet i sada se traži otkupnina ili ko zna već šta. I šta su oni uradili? Odlaze pešice do autobuske stanice u Požarevcu, uzimaju jedan taksi i odlaze pravo za Smederevo. Ne odlaze na svoju kućnu adresu, nego odlaze do kafane gde Sanela nastupa. Ona je te večeri, posle ovakve ludnice od dana, pevala i naravno Rodoljub ju je sačekao, posle toga su otišli zajedno kući. Dok je pevala, ona se jednoj svojoj prijateljici žalila kako joj se iskrzao lak na noktima. I sada ako ste gledali rekonstrukciju nekih zločina koju je radio gospodin Nenad Šipka, mogli ste da primetite kada je on izvodio jedan eksperiment sa veštačkim noktima i lakom i varikinom. Znači, od varikine lak strada, ofuca se i faktički spadne sa noktiju. I možemo zaključiti da posle zločina Sanela je detaljno oprala kuću varikinom. I zbog toga joj je stradao lak na noktima. A Rodoljub, pošto je dobro pretresao Milana posle ubistva, on mu je u novčaniku pronašao 1000 švajcaraca u raznim apoenima. I on je to prijavio svojoj supruzi Saneli. Naravno, očekivali su mnogo više para, možda i 10.000 švajcaraca, ali i ovih 1000 je za njih u tom trenutku bilo pravo rešenje. Imaćemo za doček nove godine, a Rodoljub je bio zadovoljan jer imaće da se počasti i dobrim dopom, zapravo narkotikom. Sledećeg dana, 28. decembra, Sanela zove svoju sestru da se nađu na piće u Smederevu i saopštava joj da joj je našla posao u Švajcarskoj. S obzirom da mora tamo da se pojavi pre nove godine, ona mora odmah da krene na put, što je ova sa oduševljenjem i prihvatila. Rođena sestra Sanele Petrović odlazi 29. na rad u Švajcarskoj. I to ni manje ni više nego odlazi u diskoteku Milana Filipovića. Dovoljno je samo tamo da kaže šefu koji radi u toj diskoteci da dolazi po preporuci Sanele.
Sanela sa Rodoljubom ubeđena je da je napravila savršeni zločin, kako nikada neće biti otkriven i da oni sada slobodno mogu da proslave Novu godinu. I nećete verovati, ovo dvoje mladih i ludih ljudi je upravo u onoj sobi gdje su izmasakrirali i ispanglovali nesrećnog Milana odlučilo da čeka srećnu novu 2019. godinu. I tu su čekali Novu godinu. Ne znam kako su mogli jedno drugome da čestitaju Novu godinu, ali okej. Najverovatnije je bilo konzumiranje i ko zna čega svega. Međutim, 2. januara, dok je Sanela pevala u kafani gdje je nastupala i u vreme pauze kada je odmarala, ispijala piće sa svojim suprugom Rodoljubom, prišao je jedan čovjek koji je inače saradnik policije i došao je po zadatku i rekao je: zdravo Rodoljube, srećna Nova godina, sve ono kako ide, i kaže: evo da čestitam i Saneli Novu godinu, i setio sam se sada kada sam rekao srećna Nova godina Sanela, policija se raspituje za neku Sanelu jer veruje da ta izvesna Sanela ima neke veze sa nestankom nekog Milana. I to je onako rekao neobavezno, nazdravio im pićem i otišao. Naravno, njih dvoje su se pogledali. Sanela je rekla posle šefu orkestra da ona se ne osjeća nešto dobro i da mora da ide kući. Otišla je sa Rodoljubom kući, razgovarali su o ovome što su čuli, jer to ih je vrlo uznemirilo. Oni su naime došli do zaključka da je najbolje da sutra dan odu do centra Smedereva i da obave razgovor sa najboljim advokatom. Jer Rodoljub je rekao sada: Sanela, ako slučajno budeš privedena u policiji, brani se ćutanjem i naći ćemo ti dobrog advokata. Sreća da nismo potrošili sav novac. Sutra dan Rodoljubovim automobilom njih dvoje kreću ka centru grada, to je znači 3. januar 2019. godine, i u centru Smedereva, ispred same advokatske kancelarije, kada su izašli iz automobila, njih je odmah startovala kriminalistička policija, vezali su odmah i Sanelu i prilikom pokušaja da vežu i Rodoljuba, on se u jednom trenutku otrgao jednom policajcu i iz džepa je, verovali ili ne, izvadio ručnu bombu. Pokušao je istu da aktivira zubima, međutim policajac ga je snažno uhvatio za ruku, stegao i sprečio ga je u njegovoj namjeri. Oduzeli su mu bombu, stavili su mu lisice i priveli su ih u policijsku upravu. U policijskoj stanici Sanela je rekla da ne zna zašto je privedena, da ona nije imala ni predstavu da se kod njenog muža u džepu nalazi bomba. Branila se na ostala pitanja ćutanjem, a Rodoljub Petrović se sve vreme branio ćutanjem i policija je znala da glavni epicentar istrage treba da ide u pravcu Sanele Petrović. 4. ujutru jedan čovek je ušao u policijsku upravu i rekao je da ga je upravo zvao rođeni brat i rekao je da je šetajući Crvenim kanalom primetio nešto što liči na ljudsko telo. Policija je odmah izašla na lice mesta, on je otišao i pokazao im je rukom. Verovali ili ne, upravo je isplivao trup nesrećnog Milana Filipovića. I policija je odmah isti izvadila, videli su da se radi o trupu bez ruku i nogu, odmah su odneli trup na sudsku medicinu kako bi se utvrdilo DNK analizom da li se radi o nestalom Milanu Filipoviću. A bili su 100% ubeđeni da je on u pitanju. Naravno, za DNK analizu pozvan je njegov 19-godišnji sin. On se odmah odazvao policiji, DNK analiza je rađena
I dok su se čekali rezultati DNK analize, policija je svoj fokus ispitnih radnji, odnosno istražnih radnji, usmerila ka Saneli Petrović. Ona je na kraju popustila, priznala je da je imala kontakt sa Milanom Filipovićem, da ga je znala još od ranije, zato što je radila kod njega nekoliko meseci u Švajcarskoj, da je smislila sa mužem kako da od njega pozajme novac, ne u smislu da ga opljačkaju. Navodno, Milan Filipović je došao da bi njoj pozajmio 1000 švajcaraca koje će da odradi njena sestra, koja je otišla tamo da peva, u njegovom lokalu. I ona je rekla da je napravila lažni profil zato što se plašila da bi je Milan Filipović zablokirao. Rekla je da se zove Sanela, ali poslala je sliku svoje sestre. Tako da ona je govorila kako ona nema veze sa ubistvom, da kada je ušao Milan u dvorište, ona je bila zaprepašćena kada je Rodoljub njega udario po glavi, da je ona istrčala i da 3 dana nije dolazila u kuću i da ona nije učestvovala u nikakvim radnjama u vezi ubistva. Tek posle 3 dana Rodoljub je nazvao i rekao je: Sanela, ja sam sve ovo završio, možeš doći kući. I ona je otišla. To je njena priča. Rodoljubu Petroviću suđeno je po članu 114, to je za teško ubistvo, i po zahtevu tužilaštva sud je i doneo najstrožu kaznu i Rodoljub Petrović je osuđen za teško ubistvo sa umišljajem iz koristoljublja na 40 godina zatvora. Saneli Petrović je suđeno po članu kojim se teretila za pomaganje u otklanjanju tragova krivičnog dela. I ona je osuđena na 18 godina od maksimalnih 20 koliko je zaprećeno za to krivično delo. Međutim, na žalbu tužilaštva ova presuda je pala i vraćena na ponovno suđenje. Tako da će se sada Saneli suditi za saizvršilaštvo u teškom krivičnom delu, odnosno u krivičnom delu teškog ubistva, gde je zaprećena kazna do 40 godina. Takođe će se ponoviti i suđenje Rodoljubu Petroviću, gde će kazna od 40 godina najverovatnije biti potvrđena. Kakva će konačna presuda biti za Sanelu i Rodoljuba, ja to sada ne mogu da znam, ali mogu da pretpostavim i mislim da će biti za Rodoljuba potvrđena, a za Sanelu mnogo stroža, od 18 godina, koliko je bila osuđena u prvom suđenju. Naravno, to će reći sud, a ja o ovom slučaju nemam šta više da kažem, osim da pokušam da dam savet svim ljudima da kada nešto rade, ne rade nikako u ovom fazonu pokreta, jer ništa na brzinu nije sigurno, a najmanje je siguran život. Ako se već bavite nekim poslom i vodite neku diskoteku, onda se ponašajte i u tim manirima. Neka neko ko traži posao uđe u vaš biro. Ili neko ko je vaš agent za traženje talenata, da li za muziku ili ne znam šta vam treba, neka vam te ljude dovede u vašu kancelariju i neka isti prođu probni rad. Ne možete vi u trku glumiti i nekog kauboja koji diližansom prevozi na brzaka neku robu iz daleke Švajcarske do udaljene Kuršumlije i obrnuto, i da usput vi pronađete i ekstra dobru pevačicu zvezdu koja će vam pevati u vašoj diskoteci. Ako ste gospodin, ako zaradite dosta novca tamo negde na zapadu, a zbog toga ste, pretpostavljam, i otišli tamo, onda poprimite manire tih zapadnih ljudi. Tamo gde živite, prilagodite se malo njihovom poslovanju
jer ne može na svemu da se uštedi. Jer obično ko ne plati na mostu, taj plati na ćupriji. I sve što je brzo, to je i kuso. Ponekad ne samo da poslovno stradate u smislu financija, nekada stradate bukvalno i ostanete ne bez novca, nego bez glave. I to za mali novac koji imate u džepu. Zato, dragi prijatelji, slobodno napišite u vašim komentarima šta vi mislite o ovom monstruoznom slučaju, a do sledećih čudnih priča ja vas pozdravljam.